jedno dva sata kasnije mnogo, nego što smo planirali, ali smo stigli. Sat i po prilike, da. Let nam je bio u 15 do 6 i tu smo jurili, znači još ne znam kako, od tri smo budni. Ne znam pojma kako se sve to desilo. Sletili smo oko 8, a sada je 9:15, tako da smo prilike sad vremena tražili prevoz. Uspješno smo pronašli, nadamo se, u vozu smo i našli smo se valjda nekako. Pomogao nam je jedan čovjek. Pazi, da li neka... je pomogao ili odmogao, vidjet ćemo. Da, nisam baš sigurna. On priča i engleski, i nemački, i šta sve, koji se jezik, ruski. Ali može to nekada bude i za pohvalu, nekada i mana, ako nismo uspjeli da se sporazumemo. Za sada ne deluje baš obećavajuće ovaj pogled, ali vidjet ćemo. Teja i ja kukamo jer se pije kafa, jer smo imali u planu da stignemo sad vremena ranije na aerodrom jutros pa da popijemo kafu, da doručkujemo i tako dalje, ali se naš plan izjalovio, ništa toga nije bilo tako. Tako da, eto, let je bio solida, onako, ok, ništa posebno, malo je samo jače trucuno kad smo sletili, ali dobro, nije strašno. Šta smo još radili? Ništa, jeli smo u avionu i bilo je baš dobro, moram da priznam. Evo Mario. Mario je inače drugi kameraman, on je obor pravnosti sa drugim stvarima. E, ovaj vlog ima da gori, znači spremamo vam svašta. Jao, nisam, posle snimam kofe. Snimit ću vam posle kako izgledaju tri odrasle osobe koje su krenule na jedno onako ozbiljnije putovanje, a snimit ću vam i kako izgleda jedna odrasla osoba za, ne, dete zarobljeno u telu odrasla osoba. Prva odrasla osoba, druga odrasla osoba, treća odrasla osoba. Odrasla osoba pokušaju. Stigli smo. Neko zeva. Idemo sada da se čekiramo. Samo mi je žao što ne mogu miris da vam sada prenesem. I već možete da vidite more. Ja sam rođena da živim pored mora.
vidiš, ovo je kriva. E pa mislim da sam htjela bolji pogled, ne bih mogla da još nađem. Nekako nisam stresna, uopšte nemam neko uzbuđenje, vi? Pa... Ne znam. Meni treba uvijek možda dan, dva da se privuknem na nekom mjestu. Tamo dok ne krenemo. Ne znam, ja nisam još uvijek kao ono... Mislim da sam pre nego što smo poletali imala malo veće uzbuđenje. Sad smo kao tu, stigli smo. Meni je aerodrom bio, nekako bi trebalo malo iznenađenje, da nije toliko sređeno. A onda što smo se bližili gradu i centru i ovdje gdje smo sada, sve mi lepše. Sviđa ti se. Da, a pogotovo plaža u centru grada. Da, to smo, baš smo sad seli, bukvalno na pogled, snimit ću vam, imamo na plažu, seli smo da pojedemo nešto, da popijemo kafu. Kofere smo ostavili i check-in nam je u 12. No, super, pa tamo. Nijemo 12. Ne, oko 2, da. Prvi utisak, kao što je već Miloš rekao, jeste da im je nekako aerodrom ogroman, ali nekako kao da nije baš nešto organizovano, ne znam, da li zato što smo se mi navikli na Beč i tamo je stvarno sve onako pod konac, tamo mi nije stvarno. Prvi utisci su nam sad, posle ono kad smo ostavili kofre i kad smo se oslobodili toga, meni, ma mislim i svima vama, super, stvarno smo srećni, ali što kaže Todor, još uvijek nismo posebno uzbuđeni, mislim da je zato što smo rano ustali, ne naspavani smo, gladni smo, žedni smo, sve nam sada fali, tako vjerovatno da nekih da ćemo večeras, eventualno sutra, biti skroz u fulu. Vreme je divno, onako je duo vetar, tako da nije baš toliko vruće, ali na suncu je toplo i nadamo se da će nas ovo vreme poslužiti i tako. Hello! Stigli smo, moje antene i ja, i tu je Maki. Stigli smo u hotel, čekirali smo se, sada je već negdje 15 do 3. Baš smo šetali, mi smo stigli oko 9 i nešto i sve vreme ono, stali smo samo da doručkujemo, da popijemo kafu i sve vreme smo šetali. Što se tiče ovog hotela, snimit ću vam, prikazat ću vam tačnije, bože, baš sam umorna, pustit ću vam klipove koje sam snimila. Što se tiče hotela, ulaza, onog lobija, bara, tamo gdje se nalazi doručka, čak i sve to. I to mi se za sada baš dopalo, sve je baš lepo. Na spratu gore imamo bazen, tako da na otvorenom je predivno, je, tu ćemo sve vjerojatno. Snimit ću vam svakako to pa ćete i vidjeti i slično. Međutim, sobe mi iskreno nisu ništa posebno. Do sada, gdje god da smo bili, mislim da je ovo najloše. Nije loše, nego prosto od onoga što smo mi do sada imali, mislim da mi je najlošije.
nekako su lepo izgledaju sobe, ali ne znam zašto nisam baš preterano zadovoljna. Rekla sam, ne, nisam vam rekla da smo, mi smo platili hotel sa doručkom, tri noćenja po osobi, 220 evra. I moje mišljenje je da je to puno sada kada sam ovo videla. Verovatno, eto, naravno, i to što ima bazen i što je nekako to ne ide blizu centra, sve to naravno košta. E, ovako, čim uđete, ovdje imate kupatilo, koje je onako okej. Okay. Sam već neke stvari izvadila. Ne, ne zivam te. Zatim ovdje imate ogledalo i ovaj mali tabure. E, ovdje, evo, ovo je soba. To vam je kao orman. To mi se čak i dopada zato što stvarno mali broj ljudi stvarno koristi ormani, nema potrebe da zauzimaju neko, neki veliki prostor. Ovo mi je sto, recimo, ne znam koliko se šminkate, sređujete i onda približite samo krevetu i to je to. Kažem, nije loše, ali nije nešto najbolje. Evo ovako, sada je vreme da se sredimo, ono, da se lepo osvežimo, da se istuširamo. I krećemo za nekih sat vremena, idemo ponovo da popijemo neku kafu jer smo baš umorni i treba nam malo onako dodatna energija i posjećemo tako da vidimo gdje ćemo i šta ćemo. Naravno da vam sve to snimam i ovaj dan će biti onako malo zbrda zdola zato što smo umorni pa radimo jedno, drugo i treće, ali već od sutra vas čekam, ajde kažem, malo kvalitetniji materijal. Vidimo se posle. Kako kreni sad? Šta kažete za moj outfit? Mnogo sam ponosna. Zato što sam ovako haljenu toliko dugo želela da kupim, ne pitajte me zašto nisam. I ovo mi je top. Ovo mislim da mi je za sada omiljeni letnji komad. Pa ćemo da ispričamo što sam obukla. Sandalice su H&M, haljina je Mango, topić je iz H&M-a, frizura je ala Dajana Ilić, make-up i mi.
tamo da vidimo za čas, molim. Ljudi. Došli smo na La Boqueriju, to je njihova pijaca. Neko jede, neko priča. Moram da kažem da se nismo oduševili odavno. Mi kad smo ušli, meni je žao što ti i Marija nisu došli. Dakle, mi smo sad vidjeli smeće koje smo upravo... Mi smo kupili smutije, voće. Smutije, znači ceđeno voće, po 1 euro. Ovo je koštalo 2 evra. Sve su tako te male činice sa voćem po 2 evra, euro i slično. Mi smo došli ovde, pošto se zatvaraju, mi to nismo znali. Kada smo mi krenuli da jurimo i da tražimo voće i povrće, mislim, to je bilo strašno. Ja kažem, ljudi se oduševljavaju, ne znam, nekim drugim stvarima, a ta, te ja pijacam. To je dobro. Smo živjeli svi? Ajde, živjeli svi. Ja, živjeli. Živjeli. Ne, muka s mučkom i jagoda i kokom na dalmo i kiwi. Hoćeš da ispričaš. Večera će da bude veća šolja. Znači, sve mi se pomućkalo. Ni nema što, nismo po... Ne, ljudi, savjet, to ćete na kraju kad se završava pijaca, dobijete te kogu. Pet za 20 evra. Da, znači 50 centri jedno. Ali ljudi, vi ne znam koliko smo mi voći, voća, unijeli sada. Ovo je ekstra. Nije, nismo stali da jedemo pijaču. Hoćeš neko? Ajmo vam. Ja volim kogu. Ja ne volim ananas, što ste mi dali ananas? To je kiwi. Mario, ovo ćemo sudrlo. Ajde, ajmo napolje. Može. Smuti od kokosa, to probajte. Ali ja sam u suštini ovo, ali nisam stigla još. Evo ga Mirka kod mjesa. Ajmo da vidimo. Ljudi, ajmo da vidimo. Možemo da dobijemo instrukciju za meso.